A reci meni, Jelena, ovaj... Da. Je li ovo novo? Da, ovo je skroz novo i tek te treba da se završava, da. Šta imaš još na nogama? Aj, ustani na sekund da vidim, molim. Ne moram baš. Pa da vidimo i taj styling i sve, molim. Ko te ne mrzim? To? Butina? Butina koja je stara. Mislim, stara ovaj... Tetovaža, butina je, da. Okej. Okay. Ovaj, da, to. I ovde su istetovirani, naravno, Oscar od Leonardo DiCaprio i Johnny Depp. I Johnny Depp, hvala. Da. Dobro, hvala. Možeš sesti, divno. Ali sam primetio, imaš piercing novi. Da, imam i piercing novi, koji sam želela još davno da stavim. I stavila sam piercing novi, da ne kažem stavila sam ga. Ali mi je... Šta smeš? Podujem piercing. Što si rekla piercing? Meni ispresu da. Novi. Da, i stavila sam piercing novi, ali tada mi je jako smetao, međutim sad ovaj mi je... Ali ti sad ne smeta to? Ne. Ne, ništa mi ne smeta. Sada mi je sve potaman. Potaman, da. Odlično. Sad si ukompletirala. Je li to predstavlja nešto kad se staje? Je li to ima neki u svetu piercinga neko značenje? Pošto je bili ti... Septum, pa ima značenje, ali sada da ne bih objašnjavala ovim ljudima kao što su i mislili, pošto sam htjela baš da izrazim želju, da priznam svim ljudima konačno da sam muško. Aha. Posledno zbog Adamovo jabučice. Šalim se, naravno. Adamovo jabučice. Pa nije, šalim, žensko, sad su, ti si se u to uverio, da. Ovaj... Šta se uverio, da je bila muško? Ne, nego... Da. A bili, živjeli smo zajedno na farmi, tako da sam me vidio. Ne, nego bi me vidio bez... Da, sad da nemam tu jabučicu. I ne to, nego jednostavno da ne bi objašnjavala isto tim ljudima šta znači istetovirati leptira, a to je duša, sloboda, lepota, a ovde su ljubav i krst, test ljubav i nada, osnove mog života, tako da. Jer možeš ti kad ideš najrodno da prođeš kroz detektor, ono? Da, da. Možeš? Da, da. I ne pišti? Pa ne pišti, jedino ako nemam nešto kod sebe u čarapama ili patikama. Onda će zaista da zapišti. Pa znam, ali pored koliko imaš metala. Ne. Detektor detektuje samo težak metal. Aha. A ovo je hirušćeli. Samo heavy metal, a ovo je okej. Da, ovo je samo onako deep house.